Ruska smrt je predstava čija je praizvedba bila u Koljada teatru u Jekaterinburgu 2014. godine i u pitanju je komad savremene ruske dramske spisateljice Irine Voskovske, koji govori o dve sestre koje žive svoju rusku smrt u oronuloj vikendici na periferiji grada, zarobljene od prošlosti i budućnosti. Sa obe strane razrušenih vrata njihove kuće vreba zastrašujuća svakodnevica. U njihovoj kući se spletom okolnosti budi Aleksej i pojavljuje se plamičak nade da će zaustavljeni životi krenuti napred. Glumac Nebojša Ilić govorio nam je i kako izgleda rad na predstavi tokom epidemije koronavirusa. Zaista je neobično. Niko nije očekivao da će ovako nešto se dešava, tako da su probe bile u nekim čudnim okolnostima u kojima smo probali sa maskama, pa polako skidali maske dok su stvari odmicale dalje. Onda je na kraju bila publika sa maskama i ovo sve ima neki neobičan tok, za nas neprijatan, ali opet nekako pozorište živo i opet nekako traje i uspeva, i ti susreti sa publikom su nam sada još dirljiviji nekako, zato što i mi i publika koja sedi sa druge strane nekako osjećamo da je ovo neko teško vreme i teško je po tome što ne možemo nekako da budemo zajedno. Dok je bilo bombardovanje i razna druga iskušenja koje smo imali u ovoj zemlji u kojoj živimo, nekako opet smo zajedno bili. Ja se sećam predstava koju smo igrali u ateljevu u podrumu, gde je ipak publika bila jedni sa drugima, a ovde je neka socijalna distanca, neka obaveza, pozorište je sve samo nije socijalna distanca, mislim, sve je suprotno toga. Tako da je ovaj rad na predstavi bio jako čudan, ali evo, to je sve neko iskustvo koje nam donosi ovo vreme u kome živimo. Tekst je i pisala Irina Voskovska, ona je mlada, poznata je kao studentkinja velikog njenog profesora i pisca Nikolaja Koljade. Ruski je komad po najboljoj tradiciji Čehova i velikih ruskih dramatičara, i ovaj komad je jedna jednočinka, duhovita, zanimljiva, i možemo da se prepoznamo u njoj utoliko što svi živimo neke izmišljene živote, živimo živote onih koji bi mi hteli da budemo, a ne oni koji smo, i onda to je prilika za razne duhovite trenutke u kojima su oni smešni sami sebi, kako, mislim, koliko su promašeni i tako dalje, ali jako je lepo, mislim, da će publika da razume to što gleda i da će predstava biti onako komunikativna i da će to biti neki odziv sa druge strane, bar je do sada tako bilo. Evo, s obzirom da je premijera izvedena tokom pandemije koronavirusa u septembru prošle godine, kako je publika reagovala na nju? Da li je bilo tih, kao što ste napomenuli na svom startu, specifičnih okolnosti gde ste se i vi poželili publika, a i publika pozorišta i umetnosti uopšte? Pa kako ne, mislim, niko nije pripremljen za ovo, a opet kažem vam, nekako taj sadržaj koji u jednom trenutku dođe do publike, učini da publika zaboravi da nosi maske, da mi zaboravimo da igramo u jedno neobično vreme, i nekako se stvari ipak dešavaju. I negde sam već to rekao, ali nije zgoreg da ponovim, da zaista smo svedoci toga da pozorište i u sebi ima nešto neuništivo, ima nešto, prosto nije čudo da to kao umetnost traje nekoliko hiljada godina u ovom obliku, da sa jedne strane sedi publika, da sa druge strane neki drugi ljudi igraju, i da mislim da je u tom obliku postoji već hiljadama godina. To je znači neka najdublja potreba čovekova da sluša neke priče. I onda, kako se zove, i onda i dalje se to dešava uprko svemu. Nađu igra Milica Mihajlović, Valju Isidora Minić, Alekseja Nebojša Ilić. Premijera predstave odigrana je u septembru prošle godine.